Dobar dan, Irena. Tako je kao što si rekla, lepi su prizori. Srbija je najlepše mesto za življenje, evo to mogu da kažem. Ja sam prvi put u Brzoj Palanci. Odavde, ako možete da vidite, tu je i Dunavska plaža. Predsednik Srbije je moj sagovornik. Hvala što govorite za televiziju Pink. Evo, ja sam vam rekla pre ovog uključenja da sam ja ovde prvi put, da su neverovatni putevi. Pitala sam vas ko je sve ovo radio. Da li smo imali neku pomoć od Evropske unije ili da li smo to mi zapravo sve radili? Sve mi radili. Za ljude koji ne znaju gde je Brza Palanka, ona se nalazi i dovde bi trebalo da dođe u budućnosti brza saobraćajnica koja bi se nastavljala od Golubca preko Milanovca i Majdanpeka, dakle, a odavde bi se račvao krak ka Kladovu i krak ka Negotinu. Dakle, Brza Palanka je na Dunavu, tu je u blizini Prahovo, dakle, nekoliko kilometara iza nas je Kladovo, veličanstveno mesto. Jedino što je problem što malo ljudi. Putevi su izvrsni. Nikada toliko puteva nismo radili i gradili i to smo mi gradili. Dakle, nije to gradio neko drugi. Tu novac nemamo ni od koga. Zato što... Kad je to izgrađeno? Vi znate svaki put, pa ove znate kad prošle, je to gradio. Ove prošle, pretprošle, u poslednje tri godine sve. Sve u poslednje tri godine kada imamo najviše novca i sada se gradi, videli ste tamo, to zaista divno izgleda, ceo put. Oba dela smo napali, dakle, taj prvi deo Kladovo-Đerdap i zatim Đerdap-Tekija, tih dodatnih 24 kilometra, a sa druge strane smo napali od Milanovca ka Porečkom zalivu i ka Kladovu. Ostaje nam, posle toga imali smo, primetili smo danas tek tu rupu koja nije mala, 50 kilometara Milanovac-Golubac, ali smo doneli odluku i u saglasnost ministra financija obećali i krećemo izvođenje radova i tu, tako da ćemo celu Dunavsku magistralu da uradimo, da to bude ovakav asfalt, gotovo neverovatan. Očak ne možete ni da opravdate, jer nema toliko vozila, ali uradite zato što je to razvojni projekat, zato što to privlači deo ljudi da se vrate u svoju zemlju, da im sela izgledaju lepše, da im sela izgledaju bogatije. Sad nam ostaje da ove plaže uradimo. Moramo mnogo da uložimo u infrastrukturu, marina, pristana, plaža, na istoku Srbije, dakle na Dunavu i tu ćemo... Ovde su uređene i te biciklističke staze, ako se ne varam, ali to je davno. Radimo tek, nije davno, sad tek radimo, tu smo radili deo sa Evropskom unijom, a sad sami radimo dodatnih 10 kilometara od mesta Vinci, to je kod Golubca, dakle do same Golubačke tvrđave, to je važnih 10 kilometara i to mnogo košta, to nisam verovao da može košta 2-3 miliona evra, to prosto sve košta. Ali ono što je važno za ljude, ove sve istorijske objekte od Ramske tvrđave, dakle, u opštini Gradište, tamo gde se Ramska tvrđava gleda, rekli biste na more, u stvari gleda na srpski Dunav, jer i sa druge strane je Srbija, Bela crkva, Banat, Vojvodina. Dakle, do toga da dođete do Golubačke tvrđave, zatim tabule Trajana, Lepenskog vira, a onda idete dalje do Fetislama, videli ste fantastičan Fetislam u Kladovu, izuzetno tvrđava sa Varoš Kapijom, koje sada uređujemo i renoviramo zajedno sa Evropskom unijom, dakle, koja ulaže novac nedaleko ovde i u Rogljevačke i Rajačke pivnice zajedno sa nama. Uvijek mi damo više, naravno, ali je fair da kažemo da Ivani daje novac. Imamo mi. Puteve ulažemo sami. Dakle, puteve ulažemo sami. Puteve ljudi traže najviše, a Evropa želi da finansira plovidbene puteve, dakle, transport vodom i naravno železnice. Ali nikada nismo, čini mi se, u rečni taj saobraćaj ulagali ranije. Pa nismo. Imali smo i ono što smo imali nekada, imali smo one brze hidroglisere koje su vam trošili po tonu ulja, po turi, a da ne pričamo o benzinu, ali su svejedno bili atrakcija, dakle, 3 sata Kladovo Beograd. Danas nemamo ništa od toga i tada je simbol snage Jugoslavije bio izgradnja Đerdapa. Možete misliti sad da mi nekome kažemo da ćemo sad Dunav da stavljamo pod kontrolu, pojavilo bi nam se 1000 pokreta za zaštitu njihovog Dunava, svega, a mi danas imamo četvrtinu struje koju imamo. Imamo zahvaljujući Đerdapu. Pola Beograda ne bi imalo struju da nemamo Đerdap, ili bismo morali da kupujemo po najvišim cenama i standard bi nam bio značajno niži. Ali srećom, neko u tim vremenima vodio račune i donosio teške odluke i nije uvek slušao ono što bi ljudi želeli da čuju, odnosno da političari urade, tako da su to 70. uradili. Mi sad idemo u velike obnove, moramo podignemo
nivo snage Đerdapa 1 i 2 za 50 megawatt sati i u to ćemo doložiti 380 više struje, veću energetsku bezbednost za našu zemlju, balansiraniju kupovinu i prodaju struje, dakle da je kupujemo kada je najjeftinija, prodajemo i kada je najskuplja, da možemo da je skladištimo, da možemo da čuvamo kada je najtraženija, dakle to su ili prodajemo po najvišim cenama, dakle to su važne stvari. A ja danas vidim da postoje pokreti u Srbiji čitavi koji valjda bi se dodvorili ljudima u jednom danu, govore isključivo o tome da kako ćemo naredna tri dana da živimo, niko ne gleda šta ćemo za 5 i 10 godina. Mi struju samo sve više trošimo. Mi danas letnja potrošnja struje gotovo ista kao zimska. Jer svi hoće kao što zimi, ljudi hoće da minus 20 da idu u majici i šorcu po kući. Tako i danas. Svi hoće da im bude jednako hladno kao što im je hladno i kada je minus 10 i minus 20 u stanu, odnosno da bude 16, 17, 18 stepeni temperature. Pa svi imaju klima uređaje i tako dalje. Troše se enormne količine struje, najjeftiniju struju u Evropi imamo, a niko se ne pita, a šta ćemo da radimo, odakle ta struja? Jer kad kažete mini hidrocentrale, kaže nemojte, vi ubacujete reke u cevi, sve te floskule besmislene koje slušam svaki dan, naravno da treba voditi računa o malim rekama, o biodiverzitetu, o svemu drugom, samo mora, znate, nekad nešto i da radi. I mora nekad neko nešto da radi. Pa kažu, nemojte vetroparkove, zato što vetroparkovima ubijate ptice. Ne znam šta će sad izmisle za solar, da ćemo da spržimo insekte na tolikom suncu. Ko će ga znati, znate, to kada dođe neko moderno doba, imali smo onaj džihad vladavine prava, u kojem svi koji su bili neposlušni su bili optuženi za to da krše vladavinu prava. Kao svetski trend sad imamo džihad zelene agende, pri čemu sam, kao i svi normalni ljudi, u potpunosti za zelenu agendu. Ali sam protiv, ali sam, i to radimo, i sve što radimo ovde i na ovim plovidbenim putevima i na ovoj prevodnici i na bukvalno svemu drugom je u tom smislu i napravljeno. Međutim, da učestvujem u tome da treba otprilike da ne jedemo više, da bismo mi tri dana bolje živjeli, a koga briga za našu decu, nisam spreman da u toj politici učestvujem. Dobro, kada kažete da neko mora... Ali ja sam srećan što ste vi mogli konačno da vidite koji ne poznajete istočnu Srbiju, koji retko dolazite ovde, da možete da vidite kakvi su putevi i kako to izgleda. I da vidite koliko je Srbija napredovala. Zaista jeste. Evo, ja sam ovde prvi put u Kladovu posle jedno 5-6 godina, tako da stvarno se dosta promenilo. Vidio sam neki gradonačelnik da ljudi ne veruju. Oni su po 750 evra imali kupoprodaju kvadrata stana, dakle, u Kladovu sad je to između 1200 i 1300 evra u Novogradu. Sve što je blizu Dunava ide po toj ceni, tako da... I to govori o skoku standarda, ali to govori da postaje bolje mesto za život. Kada ste malo prepomenuli da neko gleda kratkoročno, neko gleda i te neke korake, više koraka unapred. Pretpostavljam da ste onda, kada ste razmišljali i o podizanju minimalca, razmišljali kako to može, da li država to može. Zašto vas ovo pitam? Zato što, evo, gotovo svakoga dana ste na naslovnim stranama dnevnih novina opozicionih medija i evo i danas ste na jednoj naslovnoj strani gde oni kažu da tih, pa dobro, na svim ste, ali da, ovde jedna profesorka sa ekonomskog fakulteta kaže da tih bi, da, ne znam tačno da li je bivša. Ako je reč o Danici Popović. Jeste, Danici Popović. I flagirala i zvanično osuđena za to. Tako da... Dobro, da završim, evo samo pa ćete da mi odgovorite na to njeno. Kažete, tih 300 evra minimalca zapravo odgovara samo Srpskoj naprednoj stranci i Aleksandru Vučiću i da... Da. Da objasnimo narodu o čemu se radi. Dakle, prvo su skočili na mene kada sam rekao da ćemo pokušati da podignemo minimalac na 300 evra. Ne zaboravite da je 2012. bio 159 evra. 16.000. Da pokušamo, tako je, 16.000. Da pokušamo da dignemo na... Ali bolje u evrima da govorimo, da nam neko ne bi govorio dinarsku inflaciju među vremenom. Dakle, u evrima je bio 159 evra, a naš je pokušaj da pred kraj godine to bude 300 evra. Onda su skočili neki od njihovih sindikalnih lidera i rekli, pa ne može da se živi sa 300 evra, stvarno, a moglo je da se živi sa 159 evra. Ja naravno znam da ne može da se živi lako sa 300 evra, a znam da može nešto lakše nego sa 159 evra. I obično tih 300 evra dođe kao druga plata u porodici, da se podmire komunalije, da se podmire svi drugi troškovi. Ne moram da govorim ljudima da je to gotovo 100% više u odnosu na pre samo 9 godina. A onda su skočili iz drugog ugla, dakle,
i napad nekadašnje profesorke pre nego što je uhvaćena u lopovluku. Dakle, i valjda ti koji su uhvaćeni u lopovluku vam uvek drže prvi pridike i predavanja. Dakle, i o tome da srpska privreda to ne može da izdrži 10% povećanja minimalca i da to ne odgovara nikome, sem, ne znam kako to odgovara SNS-u, to odgovara običnom narodu. To odgovara vrednim radnicima, to odgovara dobrim ljudima, to odgovara onima koji prodaju pljeskavice u kioscima, to odgovara širom Srbije, ne u Beogradu, širom Srbije. Ti ljudi primaju i manje od toga, koji prodaju novine širom Srbije, koji rade u prodavnicama, koji rade na mestima gde su malo plaćeni. Mi time brinemo o najsiromašnijim ljudima. Mi time brinemo onima o kojima je najpotrebnije i najvažnije da brinemo. A zašto brinemo i zašto mislimo da možemo? Pa zato što ćemo mi ići na dodatno snižavanje. Prvo ćemo ići na povećanje neoporezivog dela dohotka. Dakle, da li će to da ide na 19.300, vidjet ćemo i sami, donećemo tek odluku o tome. Dakle, da bismo poslodavcima pomogli, jedan deo tog troška uvećanja 10% minimalca mi ćemo da pokrijemo kao država, jer ćemo sebe da ograničimo sa dodatnim prihodima od poslodavaca. Dakle, to je taj neoporezivi deo koji ćemo da uvećamo, a sa druge strane ići ćemo na dalje smanjivanje radnih poreza i doprinosa, dakle, da li će da ide 0,5, 1 ili 1,5%, tome ćemo donesemo odluku do kraja godine. Dakle, mi vodimo računa o tome da zaštitimo poslodavce koliko je moguće, da istovremeno ne kreiramo politiku koju i domaći i strani investitori ne mogu da sagledavaju budućnost, jer ih mi obavezujemo na isplatu relativno visokih minimalaca u ovom trenutku, onda mi mislimo da je 300 evra jedan domet Srbije koji je dobar za minimalnu zaradu. To bi značilo negde naša računica 612 evra prosečnu platu u Srbiji, prosečnu platu u Srbiji, a u Beogradu bi to bilo negde oko 760 evra prosečna plata. I znate, je li to dovoljno? Pa nije. Neko će reći, pogledajte Nemačku ili nešto, ali ako pogledate da smo mi bili na prosečnoj plati od 330 evra pre samo 7 godina, mi ćemo sada minimalcem skoro da stignemo tadašnju prosečnu platu. To je najbrži napredak Srbije i najuspelije, nešto najbolje što smo mogli da uradimo u prethodnih nekoliko decenija, što se vidi na svakom koraku. I toliko sam, ja ne mogu sakrijem svoje zadovoljstvo, to možda sam čudan, možda težak, možda neni dobar čovjek, iako svaki čovjek valjda o sebi najlepše misli, ali sam ponosan i zadovoljan na to koliko smo uradili. Znate, kad pogledate svaku tvrđavu odavde pa do Rama, kad pogledate svaki put, gotovo da ništa nismo preskočili. Uvezali smo jednu rudnu glavu, Klokočevac, Zaječar, Negotin se završava tih 42 km. 107 km imate od Kladova do Zaječara. Perfektan put će biti od Kladova do Zaječara. Ceo istok ćemo da premrežimo putevima da bismo ljudima omogućili da rade. Nekoliko kilometara ovde, nizvodno, prema Bugarskoj. Odakle je novac? Pa novac je od građana Srbije koji su radili vredno, pošteno, imali dobru vladu. I neću da budem po tom pitanju lažno skroman, zato što nije ovde reč o meni, već o sistemu koji smo napravili. Uvek vam sve zavisi od rukovodstva. Ja sam ispričao nekoliko puta vama priču, ali mogu da pokažem i na nekim drugim primerima. Ako pogledate ključna rukovodstva Nemačke, sad pričamo samo o ekonomskom stanju, ili nekih mediteranskih zemalja koje su po svemu bogatije od Nemačke i koje imaju, kojima je Bog možda više dao i više mora i više planina, više turističkih destinacija, svega, a ne mogu da se mere sa Nemačkom. I na stranu marljivost, disciplina nemačkog čoveka, ali istovremeno možete da vidite i koliko je njihovo rukovodstvo umelo da izabere najbolje, a ne dodvoravajuće političke poteze. I sa druge strane, Abu Dhabi je imao uvek 5 puta manje nafte nego Libija. Libija je bila najbogatija arapska zemlja tamo 70. godina. Emirati su tek tad nastali, napravljeni kao zemlja. Pustinja, pustoš, ništa. Pogledajte Abu Dhabi i Dubaji kako danas izgledaju. Pogledajte Libiju danas. A Libija i danas ima 5 puta više nafte. A sa kim se mi poredimo kao zemlja? Ne morate da se poredite. Uvek se poredite sa neposrednim okruženjem. Sa onima koji imaju iste uslove, dakle. I dobro je da se poredimo. Dobro je da vidimo gde smo bili, da vidimo gde smo danas i gde ćemo biti. Gde smo danas kada... Hoću, Gordana, sad ću da kažem. Suština je da završim, da zaključim sa tim o čemu sam govorio. Suština je
u snazi rukovodstva i u politici koju vodite. To nije za potcenjivanje. Možete vi da pronađete 50 njih koji su lepši, imaju bolju frizuru, koji će ljudima da budu prijatniji i od mene i od nekih drugih. Na kraju, to ljudima nije potrebno. Ljudima je potrebno vizija, snaga i želja da se stvari menjaju i da se ljudi bore, a ne lepa slika. Čak ne lep ton. A sa kim se mi poredimo? Mi smo na Zapadnom Balkanu, to je ono što mi nazivamo 5 plus 1, ostali nazivaju, ne računajući Srbe u Bosni i Hercegovini i Srbiju, Zapadno-Balkansku šestorku, jer oni računaju Kosovo, a mi ne računamo. Ali to su dodatno Albanija, Crna Gora, Severna Makedonija, Bosna i Hercegovina i mi. Ako pogledate, pre 7 godina mi smo imali plate niže od Bosne i Hercegovine za 40 evra i plate niže od Crne Gore za 160 evra. Danas Srbija ima plate za oko 30 evra više od Crne Gore, iako je zaostajala 160 evra pre samo 7 godina. Pri tome, srpski javni dug je na nivou 58% bruto domaćeg proizvoda, crnogorski je preko 100%. Tako da hoću kažem ljudima da je naša pozicija izuzetno dobra. A danas imamo, naravno, za 60 evra veće plate, 55-60 evra veće plate nego Bosna i Hercegovina, dakle, potvrđene u martu mesecu, znači. I to su, čini mi se, ozbiljni rezultati, gotovo neverovatni za tako kratko vreme. Naša stopa raste, prošle godine bila minus 1, prvi do nas u regionu bili oni sa, neki sa minus 5. A bili su neki sa minus 15 i minus 16. Da li mi i dalje zaostajemo za zemljama Evropske unije? Da, ali se približavamo velikom brzinom Bugarskoj. Njihove plate su na 585 evra prosečno i ja verujem da, kao što rekoh, da i uz njihova povećanja do kraja godine mi možemo da budemo na istom nivou kao Bugarska. Uprkos činjenici su oni dobili 45 milijardi bespovratne pomoći od Evropske unije, a mi 30 puta manje, najmanje 30 puta manje. Tako da, to pokazuje da smo mi izgradili sistem, da smo napravili to da možemo da pokažemo da sami možemo da radimo i zarađujemo i to su dobre i važne stvari za našu zemlju. E sad, da li vas nekako bole podaci kada iznose neki analitičari, evo vi ste sada suprotne podatke od njih iznali da je Srbija po rastu ekonomsko... Ja sam iznao tačne i precizne podatke. Evo, samo da vam navedem primjer, pošto sam slušao ako mislite na Lakićević i na ostale... Mislim, da li smo po ekonomskom rastu... Pa ubedljivo smo prvi. Ubedljivo prvi. A to se kosi sa njihovim izjavama? Pa njihove sve definicije, izjave i analize se kose sa realnim životom. Znate, sa tim ljudima sam igrao i šah i svaka procena, čak i sa tim gospodinom, i svaka procena situacije i na šahovskoj tabli mu je bila pogrešna. Tako da, ne čudi me i ovo. I kroz šah možete dosta toga da naučite i da vidite o nekome. Samo pogledajte prošlu godinu. Srbija ima minus 1, Crna Gora minus 15. Narednih 15 godina, i ako mi budemo imali ove godine plus 7, one recimo plus 6 ili 7, nije važno, mi dalje imamo 15 indeksnih poena prednosti samo na toj jednoj godini dobijenih. Znate li koliko vam je godina potrebno da to nadoknadite? Deceni. A da ne govorimo o tome da smo poslednje 3 godine kada smo završili period fiskalne konsolidacije koji je bio neophodan da bismo uredili naše javne financije, imali stopu rasta veću od drugih. 4,2, 4,3, 4,6 i tako dalje. I uvijek bili u prvih 5 zemalja na nivou cele Evrope. Ali, kako da vam kažem, teško je ljudima da priznaju nešto, činjenice im se ne dopadaju, a kad im se činjenice ne dopadaju, tim gore po činjenici. Ali nemam nikakav problem sa tim. Nemam nikakav problem sa tim, ja samo mislim da narod to dobro vidi. Pitajte ovde ljude. I uvek će da imaju, kad smo svratili sad ovde u Milutinovac, ljudi su rekli treba nam kanalizacija, treba nam još ulica da se asfaltira. Jesmo li uradili? Dakle, dosta smo uradili, ali treba još da uradimo. Dakle, ljudi znaju da nikada nije dovoljno i dobro je da nikada nije dovoljno, ali ljudi takođe umeju da cene i to što je urađeno i vide to što je urađeno. Pa pogledajte taj naš Beograd o kojem govorimo toliko. Neki se reklamiraju pa kažu mi smo za dobar grad pošto ima štetnih projekata. Čemu pričate? Pa Beograd u vaše vreme, vreme onih koji ste podržavali, ima budžet od 500 miliona, sad ima 2,5 puta veći budžet. 2,5 puta veći budžet da Beograd ne isplaćuje plate i penzije.
Pogledajte kako je Beograd procvetao, kako se gradi, kako se diže na svakom mestu. U svakoj sferi, u svakoj oblasti. Sad ćete vi to da uništite sve. I ne kasne socijalna davanja i sada kada govorimo o Beogradu i kada smo nikakva, ništa ne kasni, ni isplata porodiljama, ni to i... Inače je bila velika sramota u nekom ranije vreme. Sada kad govorimo već o Beogradu, kad smo već došli do Beograda odavde iz Brze Palanke, kažu po istraživanjima njihovim, ako bi izbori bili sada u nedelju, da bi vi izgubili zajedno sa svojim koalicijnim partnerima. Pa kako vi vidite ta njihova istraživanja? Svi zapravo plašite da će Beograd... Ja se plašim, uvek se plašim kada pomislim da bi Srbija mogla da padne u ruke onih koji su opljačkali, da unište ponovo sve fabrike, da ne grade ništa decenijama, a da samo oni budu bogatiji. Ali ja ne sumnjam. Video sam da ih je Ipsos uhvatio u laži, pošto naravno da nisu oni radili nikakve istraživanja, ali ja nemam nikakav problem sa tim. I ja kažem narodu da su oni u prednosti. Velikoj prednosti, ne samo u Beogradu, svuda. Mnogo je teško suprotstaviti se nekome s kojim argumentima vi idete. Mi idemo s argumentima da guramo kamen, jesmo ga daleko dogurali, ali ostalo još mnogo toga da radimo i da se mučimo i da se borimo. Oni lepo sede, troše pare koje je narod zaradio za sopstvene potrebe ispred prodavnice, pijuckaju pivo, dobacuju, ponekad vas gađaju kamenčićem da bi vas omeli da taj kamen podignete na vrh brda. Tako da mnogo lakše i mnogo je lepše i ljudima da budu na njihovoj strani. Lakše uvek da nekoga vređate, lakše je da nekome loše govorite, da nekoga ogovarate, nego da nekome kažete lepu reč. I gde god odete, od frizerskog salona do stadiona, na svakom mestu čućete samo ili ogovaranje ili psovku, a retko ćete da čujete kako je neko dobar, vredan, pametan, pošto sve negativno u eri socijalnih mreža prolazi neuporedivo lakše, neuporedivo jednostavnije nego bilo što. Ali život na socijalnim mrežama i na društvenim mrežama zapravo. A to je to, ali pa svi živem na tome. Vi ste videli, ovdje smo mi radili fantastične terene, nisam video dete. Ajde da kažem, sad je vrućina. U naše vreme nije bilo vrućina. Mi smo čekali i patike ostavljali da čekamo red, da dođemo na teren za košarku, da možemo da igramo ili teren za futbol. Sada kada smo sve izgradili, sve uradili, decu koje dolaze više interesuju telefoni i društvene mreže, a na tome uvek lakše nešto negativno reći nego bilo što pozitivno. To kada vidite, kada pročitate, kada kažu da ćete vi dobiti 40%, a oni 46%. Hoćemo li mi 40%? Ja ne verujem da je toliko moguće da ima ljudi koji će da podrže rad i ozbiljnost i odgovornost. Bio sam ubeđen da je manje. 40% nije malo. Mi ćemo da se borimo. Mi ćemo da se borimo. U petak imam velike sastanke sa ljudima iz centralne Srbije, Kosovo i Metohije. U subotu sever Srbije, odnosno Vojvodina, i posle toga Beograd. Tako da polako ćemo da se pripremamo. Mi ćemo da se borimo. Nećemo da odustajemo od bitke i nećemo da ih ucenjujemo time koliko će psovki, koliko će neistina da objave o meni i o svima nama na svim svojim tajkunskim naslovnim stranama, a svaki dan samo to rade, dakle ništa drugo. Čekajte, koga sad ucenjuje kada kažete neće? Kao što oni ucenjuju celu Srbiju, hoće li oni negde da izađu na izbor, iako imaju uslove da se to struko bolje nego što smo ih mi u opoziciji ikada i sanjali, a ne imali. Oni se i dalje sada žale i na taj dijalog i na uslove i ne znam, i oni koji nisu čak ni parlamentarne stranke, koji nemaju ni 1%, kažu da neće da učestvuju više u tom dijalogu. Pa, hoće, neće. Ne brinem ja za to. Za nas je važno da krenemo da se spremamo i da razumemo težinu naše pozicije. Da razumemo da je uvek lakše kritikovati i napadati nego nešto pohvaliti. Da je to ljudska priroda u krajnjoj liniji. Tako da, težak posao je pred nama, ali moramo da radimo, moramo da se borimo ako hoćemo Srbiju da sačuvamo i ako hoćemo da Srbija nastavi da se razvija. Da li ćemo imati... O čemu brinete? Kažete ne brinete? Brinemo svemu, kad kažem. Najmanje brinemo u konačnom rezultatu, brinemo onome što bi moglo dođe posle. Tako da, zato ćemo da se borimo, zato je važno.
Zato je važno da se borimo, zato je važno da radimo, mi ćemo da se spremimo za te izbore i moj predlog će stranci koju vodim biti da ta kampanja pre svega bude pozitivna, delimično zasnovana na rezultatima, a delimično na onome što ćemo da uradimo. Jer sad ljudi znaju, gde god da dođemo i šta god da kažemo da ćemo da uradimo, oni znaju da ćemo mi to da uradimo. Može nekad da se kasne, ali znaju da ćemo to da uradimo. Tako da su to važne stvari. A ako ljudi žele da glasaju za one koji su sebi doneli bogatstvo, a drugim ljudima uglavnom uništili živote i otpuštali ih iz fabrika, sa radnih mesta, uništili nam penzioni sistem, uništili nam sve, ja takođe nemam ništa protiv, bit ću prvi koji će to da im čestita. I odmah da vam kažem, ne pada mi na pamet da se sklanjam iz zemlje, niti bilo šta slično, već ću nastaviti da se borim protiv onih za koje mislim da su najgori. Ne moram i svakako neću sa istog mesta. Dakle, ali dok god živim, slobodarski duh u meni, duh ljubavi prema otadžbini, mi neće dozvoliti da se ne suprotstavljam onima o kojima ne samo mislim sve najgore, već koji su delima pokazali da ne žele dobro Srbiji. Dobro, kako onda vidite sada, evo, Dragan Đilas je najavio da će ići u tužilaštvo da proveri šta se dešava sa prijevama oko optužbi da ima račune na Mauricijusu i to. Da li to vidite kao pritisak na tužilaštvo ili šta, kako to... Oni to rade, Gordana, svaki dan. Svaki dan. Dakle, ništa drugo ne rade, sem što vrše pritisak na sudije, na tužioce, na sve drugo. Ali nemam ništa protiv, pošto oni govore da je to izmišljotina. Ja vam kažem da nije izmišljotina. Ništa od toga nije moglo da bude izmišljotina. I ako mislite da je neki novinar kriv ili mogao da izmisli onako nešto i da mu pronađe subsidijarnu banku, a druga stvar, kako su zahtevi poslati i da li je to sve na njegovo ime ili na ime njegovog drugara Paskala Šmita, onog prevaranta što peva kokain, kokain u beogradskim kafićima, ili onog drugog prevaranta Gergova, ili onog trećeg prevaranta Šolaka, dakle, jer su svemu uvezani. Ali ono što je važno, to je da istaknem činjenicu da ozbiljne zemlje vode istragu o pranju novca nekih od tih kompanija i vodi i naša, naravno. I ja sam siguran da će ljudi rezultate tih ozbiljnih istraga videti. To što mislite da možete da sakrivate novac svim marifetlucima, to što mislite da, jer da je neko izmišljao, pa valjda bi vam dao trenutno postojeću banku, a ne da uzima subsidijarnu banku kao primjer. Pa razmislite, ko bi bio tako glup da tako nešto izmisli. Ali ima tu još stvari, dakle ima tu i novca od španskih tramvaja, a ne samo od njihovog lažnog biznisa u kojem su oni postojali bogatiji. Ima tu mnogo novca koje je stizao sa različitih strana, ali nadležni organi neka rade svoj posao. A ljudi ne moraju da se pozivaju na bilo šta od toga. Neka ne veruju meni, neka ne veruju našim nadležnim organima, neka veruju Mariniki Tepić, njenom šefu Draganu Đilasu i neka pogledaju samo izvod iz APR-a, iz Agencije za privredne registre, koji su oni potpisali, dakle, i u kojem su se pohvalili svojim prihodima u vreme boravka na vlasti, dakle, od 619 miliona evra. Dakle, pošto pričaju da stalno neko laže, ljudi treba znaju, to nismo mi rekli, to su oni rekli. Zamislite da ja imam prihod od 619 miliona evra, trebalo bi sad već da imam od 800 miliona evra. Koliko su ih oni imali? Pa ne može niko da zamisli. Zaista. Ne znam, pravo da vam kažem. Moramo njega da pitamo. Ne znam, ne verujem, nemoguće je naravno da je to sve u kešu, ali to jedan omanji kamion onih po 500 evra, sasvim sigurno. A Porsche tamo, jedan, evo, velika prašina se digla oko tog Porschea, Mariniki Tepić. To samo govori, nije to njeno, već je ona se samo, koliko sam ja razumeo, dovezla tamo, ali to samo govori o nečije bahatosti, nije čemu više. Ali dobro, vole ljudi da uživaju to. A kažu da je to neistina. Šta? Kažu da nije njen. Pa nije njen. Pa nije njen. Nije njen. Ja kažem zato da to govori o bahatosti. Što ne kažu da nije istina to da radi u firmi Dragana Đilasa. Oni nemaju stranku, oni imaju firmu. Dakle, lopovsku firmu koja je opljačkala Srbiju i u toj lopovskoj firmi svi oni rade. I Nikezić, i ona Lukić i svi drugi tamo rade. Svi su na pojelu kod Dragana Đilasa.
Znate, nekad smo imali političke stranke koje su se borile svojom idejom i ideologijom. A sad imate tajkunske pare kojima misle da mogu da kupe sve. Neke mogu. Mariniku mogu. Nikeziće mogu. Srećom, ima mnogo ljudi u Srbiji koje ne mogu da kupe. I evo, samo za kraj, htela sam da pričamo i o Kosovu, ali plašim se da vam oduzimam vreme s obzirom da... Za Kosovo mi nikad ne oduzimate vreme, pitajte. Oko naoružavanja kosovske vojske Turska, oni su najavili, pa je li to opasno? Za prištinske vojske tiče, dakle, prvo, to je suprotno rezoluciji 1244. I sve što rade, rade suprotno rezoluciji 1244, to je s međunarodnom javnom pravu. I zato se Srbija tome suprotstavljala. Mi ćemo to reći našim turskim prijateljima za njihove vurane koje su dostavili Albancima, ali želim da ljudi znaju. Tamo na jugu Srbije se kaže tanka je to rakija. Ne moraju da brinu za to. Prvo, hoću da se zahvalim Jensu Stoltenbergu na dobrim porukama iz posete Prištini. Zaista je NATO imao korektne poruke, veoma korektne poruke. Želim da verujem da je deo toga rezultat i mog sastanka sa Jensom Stoltenbergom i zahvalan sam mu na tome što je u potpunosti poštovao sve ono o čemu smo razgovarali i pokazao respekt prema Srbiji. To je za nas važno, dakle, očuvanje sigurnosti, ali vi morate da imate u vidu da njihova vojska i naša vojska, a nama to ništa nije potrebno, ni da se poredimo posebno, jer moramo da čuvamo mir i moramo ekonomski da napredujemo da bismo bili mnogo uspešniji od svih drugih. Da to prosto nisu iste kategorije. Samo to ljude treba da imaju vidu. To nije vreme 90-ih. To je sada nebo i zemlja. To je sve što mogu da vam kažem. A sad, ne mislim da će nam to biti naročito potrebno. Mislim da je najvažnije da imamo dobre odnose sa KFOR-om i mislim da je strašno važno da dalje razvijamo našu zemlju. A kako možemo da pomognemo Srbima koji doživljavaju... Dole, da kažem, znači... Naročito ih teraju u opštine Novo Brdo. Da, nije samo taj slučaj. Taj slučaj je paradigma. Gde jednoj ženi, gde im smete jedna žena kao simbol povratnika, ali i povratka Srba. Ali nije samo to. Pogledajte i naši mediji kako se odnose prema toj ženi. A što vi u stvari hoćete da se vratite i... Mislim, da ne razumete da je moguće da to dolazi iz naših medija. Zamislite pitanje što hoćeš da živiš na svom ognjištu. Ali, mislim, možda i to neko novo vreme koje ja ne razumem sasvim. Kako možemo da pomognemo? Kako pa ne možemo mnogo. Mi nemamo faktičku vlast od 99. godine na Kosovu. Nemojte od 2008. nemamo ništa od kad su proglasili nezavisnost, kad su ovi naše stručnjaci ćutali. Ali... Možemo se borimo. Pa može da nam pomogne međunarodna zajednica po tom pitanju. Ali premijer je rekao da su to mlake reakcije bile. Kako možemo, mislim, osim tih Ja verujem da će biti nastavka dijaloga i na najvišem nivou u drugoj polovini ovog meseca u Briselu, pa bit će prilike da mi to iskažemo dodatno u Briselu i to da kao naš snažan zahtev istaknemo. Ali borimo se za naš narod, pomožemo. Mi isplaćujemo najveći deo plata, mi isplaćujemo penzije, mi isplaćujemo sve. Nastavit ćemo to da radimo. I brinut ćemo našem narodu. I hoću još jednom da se zahvalim opštini Zvečan na dodeli titule počasnog građanina Zvečana. To me obavezuje i uvek ću se boriti da se na Zvečanu i nad Zvečanom i na Tvrđavi i vijori srpska trobojka, tako da onoliko koliko mogu svoj mali doprinos daću tomu. Hvala vam što ste dobro. Hvala vam i srećan rad.